Dream pistol, de mi rosa, cenicera, fulagón. I posima ljudi, ja sam Vorda. Neki da šerim da sam live with you guys. Yeah. To? Live sam, alo. Beverly. Aj Bože. Gde je? Brate, meni nema da si je live. Ajmo da? Si. Evo si, evo si. Ma gde je moja familija najjača, bre? Jel se pije taj drip, bre? Ljudi, drip, najjače piće. Najjače piće, jao, jao. A brate, a zašto malo ne uzmeš da piješ ovo zeleno? Brate, crveni mi toliko... Limunadu, razumeš? Crveni mi toliko bolji, ne znam. Brate. Mislim, ne. Brate, ali svaka ti čas, brate. Živli si, ja živli sam. Počeo si zdrav život da vodi. Vidim, brate, iz klekova si počeo da radiš. Sve, brate, kako im slekom, a? Svaka čas, brate. Bogovski, brate, bogovski. Najjača glava. To je to. Muđo, osvojio sam drugo mjesto na takmičenju iz istorije. Brate, može se reći da si ušao u istoriju. Au. Seri, brate, koja glava, a? U history. U, PUBG ima update, prešli na novi engine, to je to. Muđo, baka prokocko sve kaže. Evo, ja imam poruku za baku, da zna bar da će da ima dripa kad god mu treba, znači nikad neće žedan da bude. Evo, to mu ja garantujem, ovoga mi krsta, evo se prekrstim. Znači, moj bata, bakica, će uvek da ima drip u životu. Znači, ispod mosta živeo, ali će mu sredimo drip. To vam ja garantujem. Ne mogu da probam drip, pa jedino ako nemaš usta, brate. Čemu? A? Želim da te obradujem da je 13. Evo ovdje piše, 13. marta, 7 godina od PUBG! A dobro, a mi smo počeli u junu. U maju. 5 giga update! Ja sam update-o. Pa što su radili oni? Stefki ulazi u igricu. Da znaš vama. Dobro, je, dva minuta mi piše. Sane, sisaj kako šans. Kako si zadovoljan prodajom dripa? Neću ništa da pričam. Šta se bre zakrcuješ bre bilmezu bre? Paviš streamova, ne najavljuš nama na Instagram. Kako ne najavljujem, evo ga! Napisao tamo u grupu. Dobro večer, gospodine, kako ste? Ironik, nemoj ti meni, gospodine, te nebem usta. Jo. Što ti stoji LOL u deskripciji? League of Legends? U doka ja znam. Ulazim u PUBG. Hi guys. Ti se udarim u glavu svoj. RSVM crni dip je ekstra, ja da čekam druge ukuse. Ohoho, bit će. Znate kakav ukus spremamo, ljudi moji. Evo, radi se na njemu. Baš sam juče bio u laboratoriju. Sane, šta ima? Zagrsnuo sam se, brate, mili. Moram se idem do WC-a. Ne seri ti toliko bilo loše? Pa nije loše, brate, ono. To je full. A što si se zagrsao, beše? Što me ovaj pitao za prodaju? Po zagrsao, nešto mi je smeh, a? Zato što me pitao ovaj za prodaju. Kako sam zadovoljen. Neću ništa pričati. Šta ova Jovana oće, jebem ti brata? Mislim, mene, jao ima mlađeg brata. I jo. A šta je sad ovo? Izvini, Fičko, brate. Mislio sam na samog sebe, jebika. Kako sam ja retard, jebote. Muđo, pišu ti scena, brate. Some installed files are corrupt. Please perform an installation file integrity inspection. To begin
Gaj, sad treba tražim da idem na website, klipujte ovo. Jo, pa i sad. Gledajte ljudi sad. A što sad me svi to pitate? Pitao me lik, ali klipujte ovo, se lik zove. I ja ne vrom i da ovaj kaže, jesi vidio što je baka po kocku sve pari prodaje lamba? Ja sam čuo da se to desilo. I opet kažem, ako mu nešto u životu fali, ja mogu od mene, sa moje strane, da mu garantujem drip. Što se tiče da nikad neće bude žedan u životu. Za sve ostalo ne mogu da garantujem, jer ja se borim. Moram da verifikujem integrity of game files. I meni to radi sad. Kaži za 6 sati i 15 minuta. Ma daj ne seri bre. Tako kaže. A ti si Kenjator. Pa ako Steam Kenja, Kenja mi ja. Gde ja mogu da kupim drip? Jao ljudi, ušli smo u maxi. U 150, preko 150 maxija smo ušli. U narednim danima proverite vaše maksije, super maksije, mega maksije, šta god. Samo ulazite i pitajte, e ali ima drip? Ušli smo u najveći lanac, ljudi, i ovo je ludnica živa. Baš, baš se brzo širimo. Joj, Bože. Ja imam požarac, ima, ima. Da li si vidio podcast Miroljubo Petrića i Dizinjerice? Vidio sam brati isečak neki na TikToku. Ovo nešto najgore. Kad će za Bosnu muđa? Uskoro. Kad će izaći po rode i dea maketima? Šta? Ja sam im ostavio broj telefona kad dobiju mene da nazovu. uskoro, brate, sa njima smo u dogovorima, ja mislim da smo već sklopili fazon dogovor s njima, da trebalo bi baš uskoro, fazon kroz nedelju dana da se pojavimo to. Ideja i rode i to. Aha, aha. Mnogo bi da proveri. Sad ovdje kod mene, brate. Jesi čitao, će biti veliki PUBG update za 2024. Vidio sam, da, vidio sam ono Unreal Engine i to. Da, vidio sam, gas. Gaz, gaz. E, Vuđo, gledaj share, molim te. Ovo mora da vidiš. Da, me jebeš, brate. Gledaj ovo, gledaj sad. Šta piše gore? Za koliko, bre? Za 22 sata? 23, evo, vratilo se. Jebote, ali tebe. Šta je, bre, to, bre? Ne znam. 23 sata, zamisli ono, radimo 24 sata live. Čekamo 23 sata da se skine igrica i u zadnji sat igramo dva gejma i to je to. Šta dva gejma? Da, mi možemo 6 gejma da uvedemo, brate. Da. Kaže, hej, bate, jedno pitanje je, jesi isplati kupovina Alpha 7 Mark 2? A7 Mark 2 i koji bi lens preporučio stavim? Pa, brate, isplati su što ona full frame kamera. Lagano. Lagano, brate. Hvala što izbacuješ više God of War epizode, izvinjavam se ljudi što nisam izbacio, brate, bio sam u takvom haosu u zadnjih dve nedelje. Nisam spojio 3 dana kući, brate, sve ukupno. Znači, verovo ili ne. Znači, sad sam tek ono kući i mogu da cepam, brate, i da i streamujem, i da snimam, i da se zabavam i sve. Juče Stojkovski, hvala na 2 evra, da će biti drip u Makedoniji, pozdrav za oboje. Veliki pozdrav i čuo, brate, Stojkovski. Hoće, bit će. Bit će u Makedoniji. Luda se koji si probala dripa. A. Kakav PUBG bolji Grand Roleplay? Nema kakvi, ne bi sad ušao Grand. U live-u nema šance, brate. Pa ja bi se polomio tamo, brate. Svađao bi se sa svim ženima. Još koliko ti je ostalo to? Ja sam u igrici, bro. Ujebot. Ja meni 68, 69%. Ja čekam, Sane, ja nisam kao ti. 70. Koji ti je bolji drip u ukusu? Bet, ovaj najnoviji što treba da izađe. Ovaj najnoviji što treba da izađe kroz mjesec dana, gore dole. On je
po meni bolji i od ovog i od zelenog. Kao, ne mogu kažem kao bolji, kao ovi su sranje, kao ne bi nikad pio, verovatno ću i ove da pijem. Ali ovaj najnoviji, ovaj najnoviji je stvarno clean, brate. Ima drip kroz celu Podgoricu. E, to mi je drago, brate, da čujem. Volimo Podgoricu. Ma Jovana, bre, beži bukurac. Šta, bre, ti kažem? Nema. Ne govorim ništa, čutim. Ciki, hvala na 2,5 evra. Muđe, si vidio čaše koje smo ostavili. Čaše? Gde ste bre ostavili čaše? Ko mene kući? Bože me sačuvaj sa kloni. Nisam vidio. Sad? Goran Marić donira 3 evra. Kaže, sad sam gledao live kad si dostigao 1 milion suba. Jako emotivno i primetio sam kako je tad bilo srećnije vreme. Nikad ne doniram, ali tebi hoću da si mi detinjstvo ulepšao. Pozdrav Goran i Sergej Marić. Veliki pozdrav Goran i Sergeja Marića. Hvala puno ljudi na donaciji. Mislim, da li je bilo srećnije vreme? Pa bilo je hype vreme, vete, zato što je ono milion suba, vete, se dostigao i sve. Ali meni je sad mnogo lepše. Meni je sad uživancije vreme. Baš mi je onako laganica. Super mi. Lepota. Ovi su znači ukusi rip kad izađe novi drip. Pa mislim, bit će i ovi u prodaji, tako da isti će đavo da bude. Kako se zove? Isti će đavo da bude. Biće i crvenog i zelenog. Samo će ovaj novi da dođe između njih ovako. Ovako. I on u sredini. I to je to. I poslije njega će bude još neki. Imaćemo dosta ukusa da bi mogli ono da ispoštujemo svakog ko voli neko određeno voće, da kažeš. Jel igraš PUBG sad? Pa čekam Samet. Evo, čekam i ja sebe. Koji je novi ukus? Evo ga, skinuo se. Ne smijem da vam kažem. Džoto Jovića mu ubio. Ja bi vam rekao, verujem. Ali ne smijem. A smijem ja da kažem, ako ti ne smiješ. Pa smiješ, ajde. Tebe da kubim. Dimke, hvala na jednom veru. Pozdrav iz Ocean City, brat. Veliki pozdrav Ocean City. Ocean City? Koji je Ocean City? Ocean City, Ocean grad. More grad. Reka grad. Koji je to grad, brat? Pozdrav iz Ocean City, brat. Atlantida? Ne, sir. A pa da, jeste Atlantida, da. Ocean, da. Sam glup jebote, nisam provavio. Oče, ja sam live. Šta si? Live. Ali od mene je zabranjeno da se ovde uđe. Pa ne znam, ako si go jeste. Napusti prostoriju odmah. Neću. Molim? Sedni pored. Oče, uđem, igam PUBG. Tu Sane? Jest. Ni gledao onu seriju što mi rekao da je dobra da gledam. Sane? E? Gde si gledao onu seriju što si rekao da je dobra da će da gleda? Pa našao sam me, brate, na ovaj, na netu sam samo kucao ono, da li ima, na nekom sajtu random skroz. Na nekom random sajtu gledam. Mnogo glup čovjek. Što? Pa ja sam mislio gledao na Netflix, na negde, na mreže. Nije, na pa nema Netflix sajt. Našao, to je našao. Eee, Netflix našao. Jebole ga, random sajtovi, na lukogršni virusi, valjda. Jesam, ne. Non stop mi izlazile samo neke. Jed, samo mi jednom, Ocean City, Maryland, USA. Aaa, Maryland. Pa kako Maryland Ocean City? Pa dobro. E, pozovi me. Hvala na još jednom euro. Šta ti je bre? Pa igram, kako daju euro, ja tako igram. Jo, zamisli, to je ovo. E, a snimi Šaleta i ono, više ono kao ono igranje, one. I onda tipa za 1 euro igraš tako. Spusti tato. Za 10 evra. Nema, ne znam di ga... Ajde, Čale samo da igra ovaj ikon rakit. PUBG. Retardirano ime na nemački ima, kako se kaže, biš? Šta? Daljinski.
Daljinski na nemački. Kako se veša kaže? Gib mi je di... Kako se kaže na nemačkom daljinski, ljudi? Fernbedienung. Mnogo je da, da, Fernbedienung, da, evo ga. Fernbedienung. A znaš šta znači Fernbedienung? Kao sa daleka. Kontrolisanje, korišćenje, kao bedintić, bedintić. Ne, bedint. Bedintoš. Da, bedintoš je kao... Izvolite, tata, sloban. Sad smo zamenili ulog. Aha. E, pamći daje neku gift, neki boks. Fara, ovo je futbol na 0.85, kad će novi ukus muđo, pozdravim i čale. E, gle ovo, muđo, gle! Uskoro jako. Što je ovo? Jao, pa za rođendan, bre. Ja. 7 godina, viš. Pa to je bilo. 7 godina PUBG-a. Kad si zašao, Meš? U martu 2017. Kad smo mi počeli da igramo? Maj. Mnogo. Ove godine. Mi smo mnogo naučili. Dobro, mi 7 godina igramo igricu, kao da smo juče počeli. Kao da smo juče počeli. Mi jedino što smo naučili jeste za lutanje, ono, koji gde ide atačmen. Profesionalno lutamo. Zato nas profesionalno ubiju posle. Kako 7 na telefonu piše 6? Pa dobro, 6 godina od mobila, jebote. Ne može da piše za telefon 7 kad izašao pre 6 godina. Molio, jel te boludu oči? Ali boludu, brate. Kaže, muđo, jel te boludu oči, mi kaže. Boludu. Ovo kompjuter, jel? Da. O, begaj vamo, begaj vamo, gde se označio, gde se označio, gde se označio. Ha? Gde se označio, gde se označio, tu idemo. Da, da. Nemoj tu. Ne može. Može? Pa ti možda mi priđem više. Da, to je drugi kompjuter. Ej, a... Čuči. Ovo je već luta. Kod mene su. Jebem li te... Please, guy, please don't kill. Please don't kill, don't kill. Ovo je već luta, jebote. Jebem te u dupe tvoje, pa što si me ubio? Kaki ste govnari, usta vas jebem. A koji? Sve naši, jebote. Naši? Odmrno. Da, ovaj bio naš. A ti sam igraš? Sa Sanetom, be. A sa Sanetom? Nego ubili njega odmah. Aaaa. E, to je fora. Pa, izgleda... šta ja da igram tu nešto? A što, brate, drže mrtvi vikendi na o... što? Došao je mi. Alo. Dobro veče. E, evo sad će da izađe čale. Hvala ti, brale, vidimo se, čao. Sane. E? Sad će za bakšišo da čale 100.000 kad dođe lepa brena, normalno. Jo, jebem te živote, umrli smo oma prvi game, oma na početku. A, brate, nismo u nas. Ajde. Ta ego, jebem vas, usta. Pa viš li imaš da bacaš ove bre sladolede? To je ove bre, ne sladoled, nego ovaj kvrc. Gledaj što ovaj poklon. Gledaj. E, pogodi nekog sa ovim kolačićem. Kako smešno? Uvijel? Mnogo smešno. Umro sam smešno. A ti ga pogodiš u glavu, a na ko... 50 cm od glave mu puca. E, ovo mrda bre, nešto živo ovde. Ko znam šta je ovo? To je Cupcakes, aha, mora bacamo ove. Evo ga, evo ga, otvorilo se. Jao. 70 FPS-a skinuo. Pa ti padao brani što padaju? Da. Pa lepo neko. I odno sad ovo. Ajmo ovde. A? Oma skači, ovde. Verujem, tu će zavrlo. Hajde. Oče, vidiš da ovo je nesiguran avion. Jaj, Bože.
kad izađe GTA 6, nas koliki će biti alo? Što bi je napisao? O, veliki. 20 cm. Ja ne vrlo da nonimo sam uđao kad će Forest pošao ti sedmicu na njeni, samo da znaš za onog lika da li si igra, da igraš s ljudima iz tvog regiona. Za onog lika dodali su da igraš sa ljudima iz tvog regiona. Šta vre, PUBG? A, da, da, ovaj, to će biti u novom update-u. Samo ono kao podeljeno će biti, ovaj, valjda... Znači da stream sniperi još lakše ulaze sad. Eh, bukvalno. Ajde, a? Tako bolje rečeno, da. Neću. Ao, jeo si nešto, mamu, ti jebem. Nisam, tate, ja bih voleo da jazam. A, jeo si je? Ne, voleo bi da jazam. Tata, će mi daš 50.000 evra za bakšiš kad dođe lepa brena, normalno. Ha? Šta? Mi daš 50.000 evra za bakšiš kad dođe lepa brena, normalno. A, da potrošiš? Da. I tebi vesti po 50.000 će da. Za bakšiš? Za bakšiš. Normalno. Joj, bože. Spusti malo face cam, ne vidim loot. A šta tebe bre boli dupe bez ovoga? Pa da vidim nešto nisam propustio. Ma šta sam propustio, nisam ništa da šta ti. Sve, sve, sve. A najbolje padaš. A? Ništa. Šta to čujem, kuda? Siguran da neće. 100%, tata, samo ti jedi, a? Vidim ga. Koga prvi vidiš, sami smo bili. Evo ga ovde. Pogođen jedan. Ušao ovde. Jedan. Knock. No, sir. Murphy up. Bro, ja sam mislio da sam sam tu, da sam mu krenuo. Oh, Rambo, mate, ti jebem. Jaoj, što volim. Kad krene rokanje, jao bože, tata. Tatice. To, tato. To srećo! Sane umire kad imitiram našeg drugara. Necu smetu. To je to. Najjača glava. Kako bre, što gde sam izgubio helter? Od moje eksplozije. Pozdrav za Čaleta, kaže Natalija. Veliki pozdrav za tebe, pozdrav, Natalija. Pozdrav. Zahvaljamo na pozdravu. Tata, ti krljošaš tu picu, bolite dupe. Ti krljašaš tu picu, bolite dupe. A mi da gledamo. Jebi ga. Imaš se možeša. Njao, srećo. Berilo, berilo, berilo. Probao sam oba dripa, oba su odlična, ali od limon ili mete je najbolji. Veliki pozdrav, hvala. Ti treba 4x. Treba mi, iskreno, nemam. Ti nađi. Kako se zove ona boja, da smo se smijeli, Nardo Gay. Nardo Gay, da. To ovaj jebo Marex. Nardo Gay. Evo ti već. Stani! Ma šta hoćeš, bre? Pa to je 3x. Oh. Pa da mi poređem. Ajmo pa, zon. Po jačini, ja. Pa da. Vidi donji levi ugao u igrici. Donji levi ugao u igrici. Vidim. Sane, 994. Ja pričam u igrici, svi me čuju. Ja te ne čujem, meni tu gaš. Pametno, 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 lepo si mi to rekao. Voice chat muted. E, ali bukvalno pametno mi je rekao da mi je napisao drugačije, ne bi ni pogledao. Pa da. Nego bi u fazonu, pogledaj sam i uvidi grešku. Da. Neću ja da ti pričam ništa kao, kao isključi ovo, kao pali ono. Jesi vidio da je Akira Toriyama umro? Koja je Akira Toriyama, već? Onaj što napravio Goku. On se zove Akira Toriyama, za se ono zove drugačije. Ne, to je onaj Satoshi Nakamoto, to ti je Naruto. Kako? Satoshi Nakamoto. Kako bre znaju da daju takva imena?
pa tata, kako znaju da daju Saša? Ja sam te razumeo, potroši na motor. Potroši na motor, kaže. Nije li upalio Sane live? Nije. Što nisi upalio live, Pičko? Ne radim u polu. Znaš što mi se spava, ne vidim noći. Pa da, li igraš sa mnom svakako? Pa to jeste. Pa što ne upališ? Drugi put ćemo. Eto ti. I onda me pitate što Sane ne strima. Eto, kaže drugi put ću. I to je to. A igra sa mnom. Svakako Blay kaže spava mu se, a svakako Blay igra sa mnom. Ništa posebno ne bi morao da radi kod njega na live. Isti kurac. Nego on neće da se veže. Masashi Kishimoto je napravio Naruto. E pa taj iz Satoshi Nakamoto. Nije. Masashi Kishimoto. A da, da, isto. Ozbiljno tata. Kako se zove lik koji je napravio Bitcoin? On ima opasno ime. Sakuri Nakamura. A? Što napravio Bitcoin. On se zove nešto opasno. Opasno ime ima. Čekaj. Ma ima ono kine, Nakitu Miyashi, ma nije taj bro što Nakitu Miyashi usta tebe. Satoshi Nakamoto je napravio. E, pa ima Satoshi Nakamoto je napravio. Yashimi puši. Evo ga ovaj. Kako se... evo dođi ovdje, uzmi ovaj... emergency. Daj vidimo sa emergency. Pusti ga napolje. De? Kaže, nemaš mesta. Pa nemam ni ja. Zamisli? Zamisli što mi kaže. Satoshi... Znači, ipak je Satoshi Nakamoto napravio Bitcoin, no? Kaži Sanetu da sam upisao još pre 2 ili 3 mjeseca za tastaturu i još mi nije odgovorio. Ej, RSVN, Sanet je zatvorio firmu još u septembar, prošle godine. Na leto kreće. Na leto opet kreće, da. To mu je, kako se zove, letni posao. Ne. Firma se razvija. Firma se razvija. Da. Ja, može pozdrav za Mariju, a Aleksandar posao ja na Evropa. Aleksandar, kakav ti to fora za? Ja pozdravljam Mariju, ti se zoveš Aleksandar, ti nisam od... Veliki pozdrav Mariju. To je moj devojka. Što nije rekao? Rekao sam pozdrav za Mariju. E, ne stalo ovo! Jo! Jedi ga ono. Što? Što smoke? Ne! Pre nego što sam bacio smoke! Majke mi! Ispušili smo. Samo da bacim smoke da nas ne vide slučajno kad dođemo. Ispušili smo ga. Vas. U, brate, što nestalo? Kad će Forest pauza u klipu? A znači, pauza u klipu! Fum, polomio tastator. Je, Stefane! Ja? Izvoli to. Kako si uspio da zaboraviš? Rekao si je, Stefane, i odmah si zaboravio. No. Kako je to moguće? Je. Ne, ajde cepamo Forest. Ajde sad upalimo Forest. Ajde cepamo Forest. Gledajte. Ulazimo tamo i gradimo novu kuću. Onako, kuća propala. Sve ono propala. Ne, nema šanse da... Ovo... Da nastavljamo. Da izdržava. Ne, nego da nastavljamo. Mi smo drveći spola šume. Ma nema šanse da nastavljamo od istog, bre. Ono je sranje živo, bre, što smo pravili. Mora nova lokacija. Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto. To je Goldi. Pa novu lokaciju smo počeli. Jesmo, ali ono je isto sranje, bre. Nemamo bre prilaz ni vodi ni ništa, bre. Imamo izvod. Emergency ne radi na prvu zonu. Ne, seri, ne radi na prvu zonu. Yeah. Pa što mi dalo da postavim? Da, glupus. Ja igram 3 godine PUBG Mobile. Ogljene, brate, ti si normal. Igraš PUBG Mobile. Mi ćemo da umremo, Sane. Misliš? Da. Ja ti garantujem. Kad će Outlast Trial da igraš? Nikad, brate, sranje igrace, iskreno, sviđa mi se. Kad imaš veliku vazu pored kuće razbitu, imaš self-aid ponekad. Ne, seri, to nisam znao.
Kako nisi znao kad smo gledali ovog Bambi Kojota? Znaš kad bi se setio toga, Sane? Nikad. Evo, pa brate, ja ti u svakom live-u to pričam, ti nikad ne slušaš. Ma da, jesma, ti si profesionalac, ti Obi-Wan, treba shvatiti za ruki da igrate kolo. Kako ćemo mi sad preko? Nikako. Što, gledaj kako to bilo ovdje levo? Da. Ove. Evo te, Šinter. Evo ga auto, bre. Ti kažem ja. Tata, šta misliš, koje su šanse da preživimo, Sani, ja? Nula. Hvala. Koliko rekao, 100%, a? Nula. A to isto, zabrao kjeca, kaže. Idemo desno vam, pa preko ovog mosta, a? Če umremo 100%. Na taj most čekaju, čekaju i čekaju. Jao, kako čekaju, Sane! Jao, Sane, kako čekaju ovde, Sane! Pa ja vadim pušku. Nema nikog. Gledaj. Imamo 8x, gledam. Sane. Nema ni... Ne... Jojojo. A ne, u papir. A? Nema. Me čuješ? Preživali smo, evo te ovu da... A gdje smo, vrati. E, ovo, sad desno, drugi most. Levo. Čuči, čuči. A šta ćeš levo? Pa idem u zonu, bep ti, family. Ja. E, čekaj. Ovde. Gledam. Auto je tu! A nije, tu parkira možda. A jebem te u usta. Pa ne znam ja, nisam, vidio sam samo krov. Daj mi Bože da preživimo ovo. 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 Molim, tata. U 21. Sutra. Ne, sutra šalje. Sane. Da, budala. Pa sutra je rekao, da. To je to. Ako sutra 21. Sutra 21. No, da, to je to. Ništa, ja ću u ponoć, ja ga zovem da mu kažem mesi, pa... Pozovi ga, da. A što smo stali u rupu? Bombe. Sane, šta smo u rupu stali, iz više razloga. Nemoj na brdo, bre, će da umreš, bre. M24 imam, si lud. Auto! Imaš M24. Iza mene, iza mene! Imaš M24, šta ti? A, bega. Prvi padeš, ko šta? Ruge, kome, šta? Pite, čale, to za čaša ostavili smo ispred kuće. 2,50 €, kaže cek. E, hvala, uzeli smo! E, ovde su stali! Pa nešto nam doneli poklon. Aha. A, o ne, čaše, sad se sećam, da. Hvala, sad sam se setio, evo te ga. Ne piše drip. Evo ga, džip, Wrangler. Gledaj, jebote, džip, evo vam, ovi sali ovamo. Evo ga, auto. Jo, jedno se, gledaj, dvojica. Pogođen! Nokali ga. Ovde. Tačno, tiš ovde, tu iza zgrade. A, sam ga pogodio. Pazi ovog, šta li ti gorusta ga jebem s onim? Nekaga. Tu su tačno i kod te zgrade ove. Evo ga gore ovde, lik. Gde? Pogođio. Da, pogodio mene. Usta te. Bolela da Bog da. Aj. Aj, molim te, Sane, nemoj se pocušima. Vidim da ti je aim jako zajebano. Nije zajeban, brate, nego čekaj. Ufu, dupe te tva. Pogođen. Pazi. Čekaj, healam se. Lako. Pazi, imamo ćemo leđa s ovih zgrada. Pobili ja sam. Ja bi ušao u ovu kuću, iskreno. A? Hvala ti, tata. Gledaj game, tata. Gledaj game, sad će... Gledaj, 24 live. Kako sad? Šta da... Sedni. Gledaj sad. Idem uzem jedan drip, ne mogu bez drip. Daj. Ajde se pucamo s ovim u gore, ajde. Čekaj sam da se healam. Nema što da se healaš. Subo sam se, hvala Ajnur, brate, što si se subo, brate. Koliko si platio?
hvala svima ljudi što gledate. Koliko imamo gledalca na live-u? Interesuje me jako. A tako ovaj put? Da, je moguće toliko malo. A, smo popali način. Kroz smo. Uf, ne. Begate, pičke, a? Uskali se, pogodio sam ovu kanu. 214. 1200 gledalca. Jebote, ku gledalu. Ovo neko boto je. Ja sam platio bota malo pre. Hvala tata. Da nije tebe teško. Evo ga, evo ga, evo. De? Knock! Pičku ti pol... Ništa. Stali su. Izeš. Minđo sam umjesto praseta za Božić. Stali kod... O, plavo ovo. Plavo! Nokan si, me jebeš, pa što si takav mamaz? Brate, u trku me pogodio. Ne puci se, dođi healaj. Ovo, diži. Pa dolaze. A ja sad si ga nebu. Tu su iza mene. Bomba! Ne brin. Gledaj sad drugi auto došao. A, ne, da... Ja, a sam si mamas, brate, a što si toki mamas? A nije se pucao! U trku me ubio! Ne, on hoće se pucao i onda kad ga nokaju, on je... U trku me ubio! Ovaj san, e. Da ga nema, moramo bi ga izmisliti. Moram uzeti pače pice jer sam u depresiji. A kak je one kiflice, šta si uzao? Nisam ništa uzao. Kako, doneli? Hm? Doneli. Častili nas. Nije super. Jesu, majke. Oni znaju da volimo one kiflice. Nemaju one kiflice. Možda palačinka. Pa možda. Ne sjećam se sad, mislim da je jasnočko. To je za mamu. Gle ovo, gle. Gle šta se pretvorio PUBG. Gle. Gle ovog majmuna. Ovo je vozio avioni. Šta me ovaj gađa s ovim? Gleda kak' i usta gleda. Pa ovaj san je još veći cirkuzant od njega, da ovo. Prebio bi te što koristiš te tenke. Bemti san. Brate, znači ovo je jedina prilika, brate, i ovo se ne prepušta. Neću san makti, brate, svi padi tamo. Ne lupi, neće niko, veruj mi, dva čoveka će padnu. A šta, hoćeš se pucaš, brate, ovome ili nećeš? U San Martin. Če padne 100 čovjeka. Pa hoćeš se pucaš, bo? Pa, ajde u Pekado, pičko. Ne smiješ? Ma, Pekado to je, brate, izlizan grad. Hvala, tata, što si prisustvovao. Hvala što si prisustvovao. Če mi daš posle 50.000 za bakšiš? I tebi vesti. Kad dođe lepa vrena, normal. A, da baci te. Ajde ti, normal, skači. Pozdrav za Insane, ta pali Rocket. Eto. Ajmo Rocket. Pozdrav. Gdje si Mate, ver? Muđo, ja Max bodova na takmičenje iz istorije. Opa, svaka čast. Svaka čast. Ušao si istoričar u naš. Šta se desilo u 1218. godine? Ajde čujemo. Nijemo da se stvarno proložio, nisi. Kaže, ništa se nije desilo. Aha. A desilo se nešto. A kad ti pred odgovorio? Ne, ja kažem. Ja rekao, počeo, brate, čovjek... Aj, pucaju me! Čuvi se, muđo. Da? Čuvi se. Čemo pištolj challenge? Sti lud, dečko. Ajde, pičko.
Ajde, pičko. Tako. Ajde, pistol challenge. SLArčić. Dragunov. Vrati, korisni Dragunov. Malo ja metak. Sad. Ćao, zdravo. Veselo. Da. Na tvoju zgradu, na krovu. Ajme, jebeš za tu. Da, ali otišao, nije imao ništa. Bio je go. Ega. Dvojica. A? Na ovaj prozor. Če me putuš dobro, tome? Deagle, čekam da pikaju. Nema šansa, oni su ustrali. Svaki prozor će mi pokriti. Oooo, jao, it's karčina! Si čuo taj taj zvuk? Nokovo mi. Ne, seri, brat. Brate, ko metak jebot. Ko metak je. Brate, skačem, brate, žrtvujem sebe za tebe. Je bilo mi gusta. Nemoj se, brate, nerviraš. Ti znaš koliko nervoza može da utiče na, na igranje PUBG-a. Brate moj, ti se baš visoko popeo. Pa, uđi unutra. Ne mogu da tragim. A ti prvo lutaš i bem tusta pa me dođe. Treba mi ti metko i nešto. Eh. Nemam, e, imaš heal. Nijem, imam first, evo ti. Evo, uzmem, ode. O, M24, pa što ne kažeš? Što ćutiš kao pička? Nisam to da delim. Dakle te noko? Jasno. Sve ove tvoje... Uzmi helmet, nemaš helmet. Evo ti ovom iza. Evo ga na ovu zgradu ovde, na krov. Iz ove crvene. Evo, evo ide ovo. Koja? A evo ti ovde. Bio na krov. Na kura sad ide ovo. Pa i sad ću dola na neki prozor. Usta ga bola. On ti noko? Ma, nešto mi se čini, ja mi sa desne strane pucu. Loše ti se čini. Da li? Evo ti aug ovde. Čuješ? Ajde, pičko, pikaj. Pusti, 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 pesa. Ovo je fora. Pesa, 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 fora, pesa, fora. Paj, paj, paj. Paj, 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 paj. Evo ti 4x ovde. Imam 4x. Ajde, pičko mala, jebem te usta. E, sad može, našao sam kompenzator za M24. O, sad ti je. Ma sad ti meta kravan. Da. Čekaj, uzem ovo. Jo, koji smo mi retardi, brate. Što, brate? Ma, brate, bil mezi smo iskreno. Zašto? O, ova zgrada, gde ja idem, gde ja idem, gde ja idem, gde ja idem. To. E, prijatelju, znači, sad si potpisao, znači... Sad ću da ti jebem sve. Idemo krop. Idemo krop. What the fuck? Gdje si, brate? Evo ti frsta mojica. U stvari imaš, ja nemam. Ne, imam. Imaš, pa dao sam ti.
A zašto ne mogu da uzmem ovo bzzz? Ajmo da iskočimo ovde. Neću da iskačem, hoću se pucam. Pa da se pucam, ali iskočim. Ja. Sad ću sebi kura za popušim, evo. Tamo što ode. Gaj s bicikl došao. Čujem ga. Gaj s bicikl došao. Ubica nam došao s bicikl. Ajde. Ajde ga. Ja, nisam repetirao ovo mrtvo govno. BMT, u tebi nisam mogu da pucam. Evo. Tu se preskače. No što, pičku mačku. Nokan. Bravo. Ovaj dolazi. Neka ga. Mora prvo da ide kod njega tamo. Guy, please go. Ujebot. Please go, your friend will die. Your friend will die, go. A nije tu šta bacaš na pamet Battlefield u dupe tebe. Možda jest. What the fuck? Jas. Idi bro. Onaj se digao, bre. Seri? Da. Noka. Ja nemam više health. Drugi. Ajmo, ja idem rush. Ejo. Nokac. Opa, ubio sam obojicu. Ne seri. Da, gdje je bomba. Ja sam umro, i ti si. Da, da, ali sam makar obojicu. Ovo dok repetira prođe vas bukvalno. Promeni overlay facecama na neku bolju kvari vibe facecam i igrice post brata Sanet. Da, sranje mi ovaj. Iskreno, ovo mi je najgori facecam koji sam do sada imao. Najgori facecam koji sam do sada imao. Evo, ja potvrđujem. Baš mi se ne sviđa. Error, kaže go website. Ma jebo ga website, više bre, šta šalju na taj website, mrtvi. Namjerno, niko ne ulazi pa kao ajde. Da, da, bukvalno da podignu kao... O. Nije sranje, nego je katastrofa. Da, teška katastrofa. Sad ću ni da mogu da popravim našto. Ula si ružan usta tebe. Ma šta mi s ovaj miš bre, što mi oko koči bre, šta mi bre s ovaj kompjuter? Ma šta mi je bre? Brate, dugo nije upalio PUBG brate, a ti znaš PUBG da je ono... Sad ću ti jebem familiju. Daj mi neki žut. Pa gdje je crni i žuti? E, a može ovakav? E, ovakav. Uuu, kaki je, brate! O, pravi za PUBG. Koju veličinu nosiš duksa? XL, brate. Uuu, kaka. Moje ti uzmi 2XL kao da ti bude ono veliko. Da, brate, daj mi 2XL, mi bude tamo. Ajmo se svi ovdje kao. Evo ću pa... Oj. Sedam TH. Da smo mogli napraviti melodiju za ovo jebac. Da ću skupira. Ja sam čuo da ovo više nije... Ovo. A? Ja sam čuo da ovo više nije...
copyrightovan, Happy Birthday. Mislim da je tekst samo copyrightovan, da. Posavte karu, mali mili voje, posavte karu nama. Tako pevamo rođendanske pesme sad. Posavte karu sane, posavte karu džamu, posavte karu džamu. Savtaj karu džamu lice. Brate, imamo 26 i 30 godina. Kada čovjek da nas bije, brad. Može God of War od sat vremena da uz kavu imam. Može doma, brate, kad mi daš kavu. Veliki poz za tebe, Sane. Hvala na drkađi. Opet je Miku paljena ugasio. Ja bi ga nemam komp nego laptopa, njemu 300 GB, tu su mi slike i smora i to. Šta bre? A ne, vi se dopisujete međusobno, ja upadam u... Ja imam osjećaj kao da sam ja kod vas u live, a ne vi kod mene. Ja, brate, sam... Sad skroz razumijem šta je mislio korona kad je rekao, brate, u rođenom sam gradu stranac. Nemoj da kriviš. Stvarno jeste, vrat. Brate, sve ovdje ima, ali samo puske nema. Evo jedna pusa za tebe. Od tog prijatelja Hrvata. Bok! Karčina! Ja isto, u isto vrijeme smo našli karčinu. Šta to znači, brate? Da se držimo oboje za karčine, brate? Da. Gas. Znaj, Fuljo, nikad nećeš biti gas, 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 gas. Ja, pali ljudi, brate, nisu. Nisu, brate. Nema, nema ljudi, nema ljudi, vidim. Nema, usrali se. Što li se... Tebi sere, što li se... Treba mi samo neki skopić opasan za kar, brate, i to je to. Meni ne treba ništa, brate, ja sam sve na lute, jel veruješ? Što si presto iz trećeg lica muđu? A, brate, zato što treće lice ti se iskorišćavaju, brate, da. Da, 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 na primjer. Muđo, sviđa mi se tvoj kar. Smućalo, hvala ti, smućalo. Lep je moj kar, lep skin ima. Nadam se, smučalo, da ne misliš na latinski penis. Vi se predstavljate kao Saviša K. Miković. Ja to znači Saviša Kurac Miković. Šta znači to K u vašem imenu? Kulturnije je reći kurac. Vrati, da li moguće da nema nijedan skop? Ni extended. A što se tiče veličine kida? A teš uvijek tako izduži rečanicu. Što se tiče? Kada tako? Idemo, ajmo. Ajde, idemo. Dropovi. Dropovi su pali. Dropovi su među nama. Dropovi su pali. Extended. A sad imam jedanice. Ajmo. Dođi, brate, ovdje te dižem. Gaj mapa. Šta je ovo, GTA 6 mapa? Jes, evo, pukni u to tako blizu. Dišaj ti desim na ekranu. Da.
Šta se desilo? Izašao Slaviša K. Miljković. E, mi smo u zonu. Ukucam na Google Vladan Lukić i skoči mi predsjednik FK Crvena zvezda. Pa, da, bio je. To je to. Bio je jedan tako. Evo ti kar. Dobar dečkić. Da, presadim ga. Ajmo sa ovo, Sokočalo. Kaže, ne jebe mene ovaj lik, ja odo ja Đotio pitat, još ću mu dat bakšiša. Doma, ne safte Karinu, šta hoćeš, nisam vidio. E, tu su. Brate, ulazimo u pakao. Evo vin, evo vin. Gde ste, bratnjite? Hajde, stvari, nije niko nije uzao. Šta? Pa drop! Niko nije uzao. Ti mi zabavaš? Nisam vidio da je ovde jeboga. Eto, desno, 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 desno. Sad se ugasio. Moram da udariš. Dobar dan, gospodine. Gili. Je li ga uzao neko, Sane? Nije niko, sad smo mi uzeli. Dolazi! Kod mene. Desno. Evo. Evo ga, Slaviša K. Miljković. Ma bravo! Dečko! Devojčice. Dobro, smoke. Bravo, dečko! Ovo je bilo lepo, ovo je bilo pravo čelenko. You wanted to kill me, but I show you how to play. Opa! Vidim ga. Ja ga ne vidim. Polako, polako, polako. Kilom se. Ah, jebem ti seme. Gajhjame trojku. Juf, daj, diži. Oma, oma, oma diži, ne čekaj ništa. Odmah, odmah, odmah. Odma, odma. Evo, evo. Slaviša Komirković. Jeben ga usta, jeben helmet. Gde bio, gde bio? Ma, da. Opa, leđa. Ovi pucaju u ovo. Uđi, uđi tu, smok. Evo ti šem. U, još jedna helmet trojka od GG. A gde ovaj bio? Iza, brate. Čuo si odakle pucao. Na kamenju. Pa da, ali. Baš daleko je bio. A možda se približio, dakle znam. Tamo na ovaj kamenju. Tamo iza još. Moramo mi da begamo. Šta ti misliš? Ma dođi ovdje. Evo ga još uvijek tamo. Kako nije ovaj pogođac? Taj kamen to. Da, da, vidim se, pucam ga. Mislim sam ga pogodio u vrat fazon, usao se, bet. A gdje je drugi? Ne znam. Ne bi muda, brate, priču. Evo ga, bega gore, bega gore. Evo ga ovdje. Pogodio me, paci, paci, paci. Sisu mu poljubim. Do, u vestu me pogodio. Meni položi, meni položi. Dobro, dalje smo u zoni.
Pogođen. Moram brdlu. No. Tačno je bio ovde. To. A gdje je drugi, vrate? Ne mogu se sam. Ajmo ovdje. Trine sene ne živam jebote. Čuči. Ja tamo što sam uzao vesu trojku, brate, i ovaj mi pogodi, brate, noka mi sjebe vesu trojku. Hm. Nisi koji baksu mora da budiš. Tako ima ovo. E, nismo išli zonu. Ovo, on mora ka nama jebote. Da, da. Ja. Hoće doći do ove kućice 100%. Evo ga, kamen. Okej. Okay. Da, vidim gore, skače na kamen. Pusti, nemoj da pucaš. Pucaj kameni. Dobro. Pucaj kameni, pucaj. To, da misli se pucaju dva tima ovdje. Pucaš malo, pucaš malo. Evo. Evo ga, gleda. Gleda. A još, još. Mamicu ti jedan. Aj, pičko. Mamicu ti jedan, pičko ja. Šunta. Mora vam. A pičko toči. Jaj, kako se sagu u posljednju trenutku. Sad čeka nam. Onda ne ide desno. A ide, mora kruži. Čemu mi desno? A je. A, evo još je gore. Ajde, cavolje malo. Evo ga trči. Nije brdo. Ovde, stao. Okej. Okay. Nekak. Još tamo gore. Dobro. Ovde sad. Ovi će skroz dole. Ovi će dole dođi, u zonu. 100%. Ajmo mi u zonu, ajmo u zonu, uvlači. On će ovamo dole da dođe. On je pravac. Opet 28 levi je, tako malo pre. Čekaj samo da nema nešto da dobijem. Petni stik sa koćeš. Koji će mi koć? Ovo imamo gili. Helma trojka, helma trojka. Imam, treba mi vesta. Još jedna helma trojka, what the fuck. Da će sad ide dobro. Da, da.
Idi levo desno. A gde je cao opet? A? Nema ga. Nije tamo desno tiš. Ne, ne, ne. Tira nam zona. Prozi preko samo. Ali idemo dole, ne? Do, do. Skroz dole, a? Ne znam, da. Brže ću uđem u zonu, to je najbitnije. Sad će da jede. Neće, ovo trojka. A sad četvorka, gaj sad. What? Viš, ne jede. Sad će posle ove da jede. Ne moguće ovdje. Ja moram sad imamo dužbun. Ovdje, ovdje. Čekaj, čekaj. Dođi ovdje. Gdje je sa zona? Dobro. Ispred nas 724 supresor. Ajde od kam. Levo od nas imamo. 724 supresor. E, lik ovdje. Ne. Bravo od mene. Čuje se. Vidimo ovog. Ne. Puca njega. Ja. Pogođen. Nokano. Uf. Nokano. Gledaj njega, gledaj njega. Pogođen! Aj, aj, diš. Ima još jedan. Tamo, pre njega. Pogodaj sam ono u belo delo. Da. Nogam u zonu. Trči. Aj. Ajmo. C4, beži! Begam ne. Beži pravo, beži pravo. Pogodaj njegov ispred nas, ovoma tu. Moram ležem da se healam. Ajde. Ovo je zona. Tu imamo ispred. Mami su ti ja. E, nećeš ni ti da preživiš. A to nećeš. Jebem ga usta da ga jebem. Ga neće ti ide u zonu, jebem ga ga usta. Ga da te vrdu. Gle, ovo vrat, čekam ga dole. I preživit će još ga, dvojica su. Ovo je otišao u zonu, on ostao ovdje ga. Da, baš vidim da će preživi. Nekoliko jede sa zona kad se spusti. Mnogo slabo jede zona, evo. Nešto mnogo slabo. Sad ću baš vidjeti kad se ovo zatvori. E, sad jede. Ma da, slabo jede, brate. I koliki mali krug, bre. Gle, koliki mali krug i tek sad jede toliko. Ovo su smanjili to, evo. To sad nikad nije bilo. Možda. The fuck? U, nisi go skila. Džamojica, ovo Anastasija, kako se pita kad će u Bosni pozva vas? A, veliki pozva Anastasija, kako si? Vidjet ćemo kad ćemo u Bosnu, brate, ne znam, nemamo trenutno, nijedan plan. Vojaž postao konkurencija. Kako misliš, mate? Kako misliš, mate? Alo, mate?
Joj, te guli. Gađe, brate, gađe ovo. Gađam. Šta je bro? Što se on otvara? Mora svi da gađu u isto vreme, pa kao. Gdje je on tad? Pazi ga ovaj. Kako na početku, sveći kad su svi puzzle ovako? Da. Sveći kad pravim jednu zmijicu, kad svi prate... Da! Ja. To mi najveće. O, evo ga. Evo ga, pogledao se ovom notu. Izbacu i on neko piće. A, čuo sam da. Neki čaj, nešto. Lepo, lepo. Planirate li forest večeras ili u skorije vreme? U skorije vreme. Ne planiram. Imamo palas. Če pa se ovoga roke da cepamo? Hajde. Ovaj PUBG... Jednostavno ne može IGC da bude to. Ne maš, ne maš. Šteta, brate, treba budiš profesionalac za ovu igricu. Brate, što ne jebeš ovog, brate, doma, brate, za rip? Što ti kažem, ne jebeš? Ali da mi zašla reklama, brate, sad u toku live-a. Brate, ovaj kaša me ubija, majke. This cashier is killing me. A, imamo ekipu, i to više. Ekipa najjača je... A, s tobom lik. Baš na istu kuću ste spali. A, sisica, otišao sam levo. O. Brate, lik već luto. Je neko tebe? Da. Živ se. Kujo glava, brate, lik već u lutu i izrašeto me. Pogodio sam ga malo. Gdje je začno? Dakle me putu sam ovdje. Aha, čekaj. Neko mene ovdje, čekaj. Ko pičkica ga pogađam, ja sve positam. Ne mogu da uzem, ne da mi se ovaj mrtvi UMP da uzmem. A gleda ovaj sa leđa, pička. Brate, jer liko je otišli skroz okolo, jebo. Ma kakvi, bre. Ma kakvi, bre. Ma nema, ova igrica je postala Korea Fest, bre. Jebem ih usta da ih jebem, bre. Sve, bre, ovi Koreanci mrtvi, bre. Profesionalci 300, bre. Ma mršu pizu, mat. Ma nema, e, ova igrica. Znaš da otišu u kurac kad za najveći update koji je igrica videla do sad, pričaju se na koreanski. Ništa ne razumeš. Stavili prevod na engleski, to je to. Nema, brate, dok ovo držao player unknown, brate, ovo je bilo, brate, jebe mi usta. Iskreno, ljudi, složite se sa mnom. Dok je ovo držao player unknown, ovo je, bre, bila igrica 10 od 10. Ovo sad, ne mogu da igram. Ne mogu da igram, hoću, ali ne mogu. Srce ti traži, ali džabe. Ja toliko želim ovu igricu da volim, ali ne mogu više da volim. Ne mogu. Šta kaže ova Jana? Jana otišao da spava.
Šta da ti kažem? Šta da ti kažem? Ajde sad. Ti si već ajde, u treningu zove. Dupe tebem. Čim uđem u roke, ti si već u treningu. Do. Ja se slažemo da je crveni grip bolji. Meni vete crveni trenutno favorit. A sviđa mi se i zeleni kad je onako toplije vreme, brate. Kad je ovako, ono, dojavim je crveni. Još jedan game, sad ne dobijemo ranka. Još jedan? Brate, platinum nam, ovaj platinum, dajmo nam engine. Mm-hmm. Voli. Oh, brate, ovo je opasno. Ajde, dih je bavim usta. Ua, sam ga jebao. Da. Završi. Ne mogu. Ja bi voleo. Jebo ti skinu mi ovo. Uf, u dupe tebe. I on prošao. U, ga sad. Oh, sam je poslao, a? Zžinovski. Uzu si mi to. Jo. Jebem ti ovaj kašaj mrtvi. Jebote se. Jop. Da, pogledam njega. Uf. Pušćaj. Davaj. Eš. Da mu ubije, sad ću ti jebem familiju. Uf. Mora pobedim ovu da dobijemo, ja mislim da ovu zadajemo od fazu. E, ganam. O, jebem ti. Bravo bre, ja usta ga jebem. U dupe vas jebem. Jebem. Aj, vozi, vozi. Ja. E viš? E viš? Dvojica na gol dupi jebem. Bravo. A kako ovo dali, brate? Pa jebem u mater, jedva priđemo njihovom golu, brate, gaj kako glup gol dali. Sane, prošao ti pored očiju. Ma gdje, nije, pored ovog sam prošao ja. Jebi ga, mi kad primimo tako glup gol, brate, ima samo veća motivacija da, nam, da nas jebu. Ajde. Ja te ima. Ja, nisu. Ajde, si tu. A ne, jebat, bolan. A nemoj da se ti ja sudaramo, brate, kad treba točimo na go. Ja ću. A ne. Pušće. Ubijam. Ajde, ajde. Jaj, možda skočim da ne to udari. A daj, sise, Karu. Aj bre, Sane, šta si se zaglavio, bre? Pa nisu zaglavio. Pa da, stojiš zaleđen pozadi. Ma nije nego ti si vodio loptu pa sam i ja stao na go. Bilo loptu pozadi. Ne, ne, sjabao sam se. Si tu? Ajde, go. Ma to bre, sisam ti, Karu. Kako lijepo, bravo. Ima. Nosi. Pazi, drugi! Dupe ga je na njegov. Ne, pičko! Ne, pičko! Ne! Kako je ovo izašlo, Tevra, ja ništa. Ništa meni ovdje nije jasno, majke. Čuti.
Rokli. Bravo, majstor. Go. Dobri! Useri ga, jebem li ga usta mrtva. Bravo, majstor. Si se karu, mali. Si se karu, mali. Usuši se. Ješ ti. Ja sam na balu. Ajde, uzmi taj tur. Bravo. Uš. Bravo. Bo. Završi. Ne, mogu. Ovo. E. Brišu migicu. Aj. Jo. Ja ću. Aj jebi ga. Aj jebi ga, sane. Kronovi se vratio, GGVP. Jebem ga usta ja. Desi zizo si dobro, brat. Jo. Gde ćeš brebem ti familiju? Gde ćeš sve ti jebem? Sane, ne mora praviš grešku sad, ljubi bata. Jao, ej, ama neće me nijan turbo, brat. Ljubi me. Ijo, prošlo. Ne, znao sam da će se zaletiš. A što si se zaleteo? Što si se tako zaleteo, brat? Pa jebem u mater, vidio si da me izjebali. A sad si našo ko bik, brate, kroz vrata da ideš. Ne mogu da. Stvarno si, Sane, šuti smrad. Ja sam da dovršim to. Ma, teo si moj kurac da dovršiš. Da ujebem je usta, da jebem, morao si sad baš na kraj da se jebavaš. Nije, meni nismo dobro. Ne, šest od deset. Mi ću budemo silveri. Gdje ste vidio 9 od 10? Pisao mi našo 9 od 10. Jao. Ajde, naredna 4 da pobedi. Ajde, skoncentriš se. Ne. Full. Jao, pičku ti pojem. Sada ću se turbo. Hvala ti, jel, sjavo se. Ne, seri ga ovo. Op. Nemoj me jebaš. Ovo ga sad. Ne, pičko, siso. Evo ti je. Završi. Ne! Aj. Gle ovo, brat. Može lagano udari. Gle! A jebi. Glupi smo. Ne, posisi to. Je to. Kao ovo da sam dao sad u okret ovako kad si udarao papona, to bi bio opasno glupi. Da, jebi. Znači sam da čuo, samo sam se sklonio, niste da skočim da udarim. Ideš ti. Jo, sjabao sam se, izvini. Možeš, ne možeš. A glup sam, a glup sam. Slučajno sam otišao levo pa desno. Glup sam ko kurac, sorry. Izvini, jepik. A krenuo si bio levo, da, isto, krenuo ja sam. Krenuo sam, pa sam stao, da li idem na turbo ili ne? Krenuo sam levo. Pa i drugi! Tu sam. Završi. Ah, glup sam. Idemo, ubijamo ovoga. Sorry, pusti. 8 je posao naprijed, gleda ovo. Da. Eto, prazan gol. Prazan ti gol. I bacio. Usta ga jebe. Išlo po zidu. Jebote, ja ne mogu vjerovat. Udario sam, gledajte. Ne, u turbo ne mogu vjerovat. Imam ja. Aj, vozi. Tu sam.
Kaktus. Ne! Jao! Ovi su usredi, ajde, nabacujem ti. Aj, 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 tu sam. Bravo, ide, ide. Nazvao sam, napadaj. Moja. Aj, aj. A, stiže je pička. Evo ti. Vas. Bravo. Ajde, šutir op. Ne mogu. Uf, ne mogu. Nemam pao, brat. Nemam turbo, znao sam da će je gore. Nisam imao turbo. No. A gledaj, tamo što sam pao bio, bravo. I on je opet šutnio. I ovo sam skočio. Da, da, da. Jebi, jebi. Ništa. Idem. Još čekaj, vrede. Obojica čakaju, evo. Pusti. Ah. A zato kažem, ta sam kažem, pusti jer sam znao da, da ti ovo mašiš i rekao aj neću da ti ne uzimam ovo i promašiš je. Brate. Dupe tebe. U nesmo na ovo bilo i bliži. A, popuši ga. A, usta te bolela. Jebo sam jednog, aj. A moraš malo da ga, da ga aktiviraš, jebi ga. Ja se jebem jednog, a treba ti da nastaviš dalje. Ajde, eto ti. Bravo. A uđi, bre. Bravo, bravo, bravo. Jo. Uđa klasični ball chaser, a jebi ga brate, nisam naučio da igram. Uf, pičku te bolela. A, udario me jebote. Bravo. Uo, sam je posao. O, jebote. Bože me, sačuvaj. Da možeš? O. Eh, moja, jebo sam im familiju sad. Aaaa, koliko sam se sjelo. Ovako sam. Ubio sam ga. Ja ću. Pušćaj. Idi na ovo. Ej, jebik. Pusti. Oooo, dupe te. Može. Ne, ne preti niko. A što mora da udari? Bravo. Dobre! Bravo bre majstore bre, bravo, jebe mi usta. Bravo. U seri ga benga usta. Nisi očekio. Da. Ideš, ideš, ostat ću na golu. Aha. Gotovo. Eto. Sane, doktor, muđa na klupu. Doma, sad ću ti skrivo moderator. Pa idi kod Saneta doktora što ne streamuje, budi moderator. A dražimo da bude kod mene moderator nego kod tebe što streamaš, vidiš? Pa da. Imam gusta. Evo ti, Ronik ti ne pisao, moglo to je bolje. Pa će i Ronik da leti. Idem ja, idem ja. Mi idemo zajedno ako ne gleda. Svako tišno turbo, niko na loptu, gledo. Nisam znao jebo. Udara sam, gledajte.
Uf, kako malo foda prođe. A, vidio sam. Pusti. Aj, aj, aj. Ne, glup sam. Ne, ne mogu oni blistu. Nećeš. Ja možeš? Malo, ja, nisam da vidim. Dakle sam ga. Češ da vam bacim? Evo ga. Ovo dupe ga je, ispratio je. Pusti, pusti. Ah, mislim da će da se zaleti ko majmu. Bro. Bro! Jo. Opa! Bro. Udarilo u tebe po... Pa otišao ko metak, gledo. Jebo. I on se uplašio i ja zaletao se ovdje. Jesi? Au, uff. Jebo me. Ne! Ne. Počelo me. Počelo me moja krivica. E, vidiš te... Kako primimo gol, brate? Jedva smo ga dali. Minut i po nam treba da damo gol i njima trebalo 2 sekunde da nam vrate, brate. Ustaj, brate. Kako se brzo odbila, brate? Pa nisam trebao na turbo, da idem, brate. Uf, kako sam se sjelo. Probaj. A, ne mogu odvojiti. Baš u posljednju trenutku. Jo. Uf. Uf, kako ovo moglo bude zajedno. Ajde, ajde. Ovo mesto. Ah, fuck. Bravo. O, promaš. Ne mogu, ne mogu. Evo. Ne, jo. Jasno, jasno. Malo pa. Jooo! Ja ću. Kako, brate, ne podvode mi lepo. Naježio sam se kad sam te čuo da skačeš ti i kad ja. Obrno! Bro. Ovo je gol! U mamu! I bam ti statiju! Ajde, ajde, ajde! Me zarašavaj ga, bam ga usta. Vratim! Ah, si je zabio 105. Idem ja. Stefane, Srbine, polu. E, sad ću da vam gledam malo. A ne. Na golu sam. What the fuck? Ja, u pičku ti. Sve što mu udara je Vengo usta. Vidi. Da su nas. Evo, evo, sad gasi ligicu, evo, gasi ligicu. Usta i jebe mrtva. Di si, sane?
Vrati se nazad, što sigurno. Ejo. Šta radiš isto tebe? Ajde, drži. Ma ne mogu, sve sam od dola, sve je go, roknem jebem joj, sve da joj jebem. Šta hoćeš, bem ti, familij? Vodi. Jebem vas, usta da vas jebem, koliko glupo, brate. Čekaj, nemoj odmah redi, čekaj za meni bateriju. A? Čekaj za meni bateriju, nemoj odmah redi, krenut će meč. Čekaj. Jebem ti igricu. 8 od 10, ajde vidimo koji će budemo. Može? Sve. Ja sam glup. Ne! Lopta može prođe, a ti ne možeš. Jao, promašio ovaj. Jao, pa iskak i glupo. Vidio se. Jao, ovo je najglupiji gol koji smo napravili, majke mi. Go. Ja skočio ovom u blok, brate, ovo je promašio, bro. Koliko gol, brat. Ideš ti? Pazi, leđa. A pičkic, kaka leđa bre vega napred? Pa bio, znamo, bio ti leđa. Bro, naši pičko, bro. Jo. Jo, leg ovaj. Ti, jo, sale. Tu ti ne znam je. Jebote da obranio. Gaj ovo, ovi ne znaju diće bre. Aj rok. Jebem. To je to. Uđi pičko. Si sve te karu. Ajde, okej. Tu sam. Jola me jebo, a promašio. A samo tako i mogao da me jebe, da promašio. Ne, serio. Nema, prase za Božić. Bro. Gaj sad ovo. Jao sam glup. Jao sam ga jebo. Da, stigo bi. Ja bez turba išu. Tu sam na gol. Bro, begaj.
Uj, zete. A ovi sve nešto igraju opasno, a nijedan gol nisu dali. Bro, bro, kakva jebačina. Kakva jebačina, dečko je Maradona. Love it, love it. Izašli. Ma bravo momci, bre. Bravo momci, bravo. Evo naše nade. Ok, koliko imamo? O, 9 od 10. Ajde, pobedili smo sve tri, tako da ovo je četvrta. Budu pobediti. Sve. A najbolje pa... Kad se iznervira kao meni da veće ranko njegu njemu. Pa uvijek tako bude, ti uvijek tako bude ranko meni. Ja sam se pomirio s tim, neću više nije se nervirao. Idem ja. Pa drugi. Evo ima blokira. Bravo, Sane. Usta je jeben. Još sam mu išao ovamo da ne može da izbaci. Bravo. Blokirao sam. Usta vas jebem u bujicu, usta. Bre, opet drugi jebote. Samo nije... Nemam turbo. Ne. Nemam turbo, ne mislim. Nemam ni ja turbo. Nemam da... Letiš, Big John, usta te jebem. Gajde do kraja, sve ti jebem, poveđam ti. Pusti. Aj, vozi. To, daj gol, molim te samo. To. Čekao sam da ispustim dola na halu. To, majster. Primio si je korona od... Ko Zidan? Gaj, ovo. Da, ma spustio je dečko, bre, ugasio je brzinu. Idem ja. Vozi. Tvoja... A, ovo nisam na to sam. Kupčinama. Nisam se na ovo sam. Pusti, pusti, pusti. O, usta te jebem. Bek. Pašiš me sad. E, gasamo. A, kukčin. Ne, vidi ovo. Nema šanse. Znam se, jebot. Nemam turbo, nemaš, samo za ovog sam imao. Nisam sigurno imao. Ja njemu nabacio, brate, za naš gol, gao. Kakaši jebem, kao usta. Gle, dok sam imao za turbo, gao. To je to. 15%. Jepik. Ajde, tvoje. Evo ti. Evo, blizu mi. Pazi, ovi igraju mnogo agresivno. Nećemo da im damo gol ako ne napadamo oboje. Znači, moramo oboje da napadamo. Ajde. Pazi. Bravo. Ajde, gdje si? Ajde, tu sam se. Kukče, nemam više trupa. Ajde, sve. Aaaa, brate, mili. Pukniš ti. Ajde, jebem ti kako to. Ma kaki, brat. Ne može. Ajde. Jebote. Gledaj što me... Da. Nešto me bije, bem li ga ustao. Ah,
Nešto me udara svaki put, brate. Evo ti. Udara se mi, mislim. Yes. A mamicu ti jebem, bre. Bravo. Go. Dari. Go ovo, majke. Kako su ovo? Kako je ovo, brate? Ajde, papir. Ja ne mogu da vidim kako su ovo desu. Neko mi udario, brate, ovdje. Ja sam tebe udario, ali ja ne znam kako, kako sam njega promašao. Ja udario njega i on poslao loptu naprijed. Ne mogu da vidim. Usta vas jebem, obujicu. Platinum 3. Koja si divizija? Platinum 3, divizija 3. Isto. Izaći. Ovo sad ćemo. Tu smo za... Ma jebem ti, igrec usta. Sad sam igrao ovo govno nikad više. Ne, definitivno šta sam naučio iz, ove, iz ovog streama jeste da moram da sredim ovaj facecam. Ne sviđa mi se, uf, nikako mi se ne sviđa. Ovaj, ovo mi je najgori facecam koji sam imao do sad. Mora to se sredi. Slušajte, ovako, krećemo streamu je jako. Ja se nadam da ste dobro. Nadam se da ste se zdravi, da ste pravi. Nije igrica loša, ti si Magic, Saftaj, Karinu, Sanetu. Eto. Ako mogu tako da se izjasnim, ako ti to slučajno smeti ili nešto, obrati se naše, na našu mail adresu sa žalbom. Mail adresa je saftekarinu@gmail.com. Odgovaramo svake subote i nedelje. Znači, samo vikend, ova? Samo vikend. Tad imamo vremena. Tako da, eto šta. Šta čuvajte da vam se, budite kaš? Zdravi, budite zdravi, budite pravi i to je to. Odlazim, laku noć, čuvajte se i vidimo se sutra ili prek sutra će vidimo kad će se vidimo. Javim vam uglavnom i to je to. Veliki laku pozdrav. Noć, ljudi. Pijte drip i ne čuvajte ni jedan sip. Eto. I to je to. Čuvajte se, ljudi, vidimo se. LKN. Poz. Peace i ću.